on kad se pojavio na audiciji, prvo je snimao za YouTube i stvarno je bio ekstremno interesantan. I kada se pojavio na audiciji, isto ekstremno interesantan lik. Znači, neverovatan. Ja sad je meni jasno odakle njemu sve to. Je li te pitao nekad za neki savjet, je li te pratio? Ili kako si... da ne, gde me pitao, da ja ne. Ma gde? Mi smo, to on voli da kaže da smo najgori od sve dece. Ali jesmo. Najgori smo od sve dece, najbučniji smo. Doduše, pazi, David je profesor fizičke kulture. Njemu prosto ne dozvoljava to čime se bavi njegova profesija da se nešto opusti previše. Ali, realno, svi smo pravljeni na isti kalup. Svima nam je isti otac. Nataša jedina odskače, ona je pravo žensko. Tipično žensko. Imala je ona svoje trenutke, ali ona je žensko, lepo, zgodno, što oni koji je prate, koji su upoznali, drugačije neće da kažu. I mi volimo da kažemo da ona ima 4 brata. Što i jeste. Realno. Da, kao ja sam bratka. Nenad i ja jesmo najgori od sve dece. Nenad i ja jesmo... kako to sad reći? Znaš, gde god da nas baciš, mi ćemo se snaći. Nikola je tu, mi smo trio fantastiko. Što smo prošli zajedno, meni se to ne opravdava jer sam žensko. Ja sam za tu ravnopravnost. Ako ja mogu da vozim auto, ako ja mogu da menjam gumu na tom autu, zašto onda ne smem da napravim neki kiks koji će da napravi taj moj brat? Da li sam opsovala u javnosti, da li sam... Ne znam sada šta bih još mogla da navedem, ali čeki, gde je problem? Ti si žensko, pa? Dobro, to uvek kažu kao. Znaš, ja kažem, sad ne smem tu reč da iskoristim, ali koju drugu iskoristiti? Ma slobodno. Kurčevita sam i kurčevitija. Kurčevitija od mnogih muškaraca koje znam. Jedan moj drugar mi je svojevremeno rekao sam veći muškarac od mnogih koje znam. Što nas sada vodi drugom razmišljanju, ali kako li, da. Kako li ovom što spava sa mnom, kako li se? Ne boj se, čuvaj se. Odakle onda ideja, u stvari ne odakle ideja. Gastuz je bio prvi lik koji je ušao onako da živi pod kamerama. Da. I ti si neko koji je tada dolazio u studio i ja mislim da iste sekunde da si ušla, to bi bio ozbiljan boom. Što je bilo ponovno da... Jesi imala ponude da uđeš i kada si dolazila tek na posljednje? Pazi, Gastuz je završio u realitiju zahvaljujući YouTube. Da sam se ja mlatarala na taj način, a ja nisam jer sam htjela da izigravam smernu voditeljku televizije za koju radim, da sam se izmotavala na taj način, izmotavanje je mislim sasvim validna reč, ja bih isto završila sa njim. Ponudu sam dobila već prilikom prvog gostovanja. Tada su Mart i Dunja bile male i činjenice da sam znala da ostaješ zatvoren, udaljen od njih, nisu mi bile prijatne, ne zbog mene, zbog njih dve. Ja sam neko koji je odrastao bez majke i uvek sam se trudila da im budem sve ono što sam očekivala da bi meni moja bila. Prvi put sam odbila, drugi put sam odbila, treći put, svaki sljedeći put sam je odbijala. Ponuda jeste, ali znaš, ni ono kao razmisliću, ne. Razumite, ne. Da, striktno ne. I dolazimo do momenta gde se dešava reality u kome su meni deca već uveliko tinejdžeri, gde želim da presečem sa poslom u firmi gde sam radila, gde sam inače isto bila glavna maskota, što možeš da zamisliš, ozbiljna, inače evropska firma. Ništa. Ali me opet televizija dovela na mesto asistenta posla sa kojim dene, ne da nisam imala veze. Firmu neću pomenuti, ali mogu reći da sam bila asistent proizvodnog inženjeringa. Znači veze s mozgom. Ali ja sam televizična. Ja ću da se snađem, ja ću da organizujem, ja ću ljude iz sveta koji su nam dolazili, Japan, Nemačka, da prošetam gradom, da ih upoznam sa Svilajncom. Razumeš? Da. Moram ovo da kažem pa se vraćamo realitiju. Odvela Japancu Grabovac. Oni fascinirani i pitaju, vi lepite postere na bandere, a nama umrlice u centru, sela, Buraziru. Znači, objasni ti Japancu, ali dobro. Uglavnom, vratimo se mi realitiju. I tada je ta ponuda došla kao kec na 10. A pre nego što dođemo do te ponude, dobro.
Kako si ti, je li ti bila želja, s obzirom da si i bila i u pozorištu, imala si ozbiljne uloge i radila si ozbiljne stvari televizijske, je li ti bila ta želja ono podsvesno kao joj da mi je da uđem ovdje, da se posprdam, da vide ljudi, da me baš vide kako ja to radim uživo? Jo, tebe ne shvatila. Kako ti želja bila ta? Želja mi je bila, meni je bilo žao što odbijam prvi put, meni je bilo žao što odbijam drugi put. Jer sam bukvalno ono, želela sam da uđem u reality, želela sam da budem sa mojim bratom tamo. Želela sam da, ko sve ti je oprošteno, znaš, da. Ti si u realityu. To zapamti, zaboravit ću ja, ti imaš tefter, ja ga nemam. To sve ti je oprošteno, pomenut ćemo tamo negde kad dođemo u sadašnje vreme. Zapiši, sve ti je oprošteno, da. Bilo mi je žao i onda, znaš, sad ti nudiš mi priliku da budem deo realitija prvi, drugi, treći put, a reko nema. Ponuđen ko počašćen, ja sam svoje prilike propustila i kad su me pozvali taj poslednji put, kad sam ja već bila na raskrsnici, hoću da dam otkaz u toj firmi, hoću da menjam, da se bavim nečim drugim i da opet nastavim na televiziji, desi se. Rekao je, sad, sestro, ideš. To je to. I onda priprema ćerki. Kako je išla ta priprema? S obzirom, eto, da si žensko, ne može ovo, ne može ono. Brat ti je bio već u realityu, zna si kako šta funkcioniše. E, vidiš, kod nas imaš vrlo bitan moment. Kod nas nemaš žensko-muško. Kod nas imaš muško-žensko i Tatjana. Aha. To ti kod nas tako. A to je Tanja, znaš. Kako su reagovali na to kada si rekla da ćeš uđeš u realitiju? Ja sam sela sa njima i krenula je priprema. Ja sam se već dogovorila, ja sam već dala otkaz jer otkazni rok je postojao. Ja sam sve već rešila i sad kao idemo priprema. Što sam i sa nekim drugim stvarima kasnije radila, ali dobro. I o tome ću. Strah neću biti tu. Znaš, ti i ja sad sedim ovako, ti si Dunja, dadi mi vodu. Zato što sam ja želela i želim da ti, dok sam ja u tvojoj blizini, život bude ugođaj. Ne zato što si razmažena. Nisu one sa mnom dere. U školi su u drugom gradu. I spretne su, sposobne. Ne zato što su moje geni, su čudo. Ali znaš ono kao, ja ću. Mama će. Što mi se zamera sad, ovaj me vraća i te kako u kolosek. Što se nekima ne sviđa, ali ja boljeg trenera nisam mogla dobiti u životu. To je moje opet sreće. Ja ti kažem, on je od ozgo me gleda konstantno. Se trebaš da istetoviraš? Imaš... Šta imamo? Doći ćemo i da te to važe. Da, hoćemo. I onda ide priprema svakodnevno iscrpljujuća. Nećeš biti tu. Pritom znaju šta se po realitijima radi. Ja tebi ne mogu da potpisam da ja neću načiniti ni jednu grešku, što... Kasnije se ispostavilo da sam načinila, ali opet sreće što su one normalne i sa mozgom.